tačio ovaj zakon. 5 godina šaljemo dopise da se donese lex specialis koji će imati istragu, krivičnu odgovornost i koji će imati, odnosno da se skine problem retroaktivnosti, da možemo da sudimo ljudima koji su krali našu decu. Krađa beba nije stala, ona se i dalje odvija. I to ceo parlament treba da zna. Sram da vas bude. Sram da vas bude. Deca vam se grabi iz porodilišta. Ugrožena vam je najosjetljivija kategorija ljudi. E, ne razumete o čemu pričam? Vrlo dobro vi mene razumete o čemu ja pričam. 5 godina pokušamo do ministara da dođe. Šta su oni neko uzvišena bića ovde? Pa ne može da se dođe do njih. Lončar piše pravobranilaštvu da Republika Srbija nije kriva za krađu dece. Pa gde se moja žena porodila? U Zanzibaru? U Ekvatorskoj Gvineji? Moja žena kad je ušla u Narodni front poštovala sve zakone Republike Srbije. Treba sramota da vas bude, pravite nas budalama ovde. Ovde niko nije idiot. Ili ćete da neste lex specialis, ili ćemo morati drugačije da razgovaramo sa vama. Lex specialis, ovo možete slobodno da bacite ili da povučete. Ovo što sam pocepao ovde, ovo je smijurija. Bolje bi ga napravili studenti prve godine prava. To da vam bude jasno, to je struka rekla. Možete vidjeti da... Vi ćete imati 2 nedelje od udruženja roditelja nestalih beba Srbije da pozovete na sastanak sva ministarstva. Ministarstvo unutrašnjih poslova, Ministarstvo pravde, Ministarstvo državne uprave, lokalne samouprave. I koje još ministarstvo sam zaboravio? Ministarstvo unutrašnjih poslova. Ministarstvo zdravlja. Da sednete sa roditeljima da razgovarate o trgovini decom. Radi se o zločinu koji nije stao. I dan danas se kradu deca iz porodilišta, i dan danas centri za socijalni rad prave nove identitete, uzimaju novac za to i to neko od ozgore ne dozvoljava da se reši. I to da vam svima bude jasno.